butik. Da, izvolite. Ja sam bio pre 6 meseci kod vas i kupio sam jedne pantalone. Dobro. Da li bih ja mogao da dođem sada da vam vratim te pantalone, a da mi date iste takve, samo 3 broje veće? Aha, pa može da se uradi, ako nema slučajno u radnji, mogu da se urade. Znate o čemu se radi? Kažete. Ja sam onako malo puniji. Dobro. I mama mi kaže da ja treba da smršam. Ali ja nisam ništa smršao za 6 meseci, pa sam zato rešio da iznenadim mamu tako što ću kupiti pantalone 3 broje veće i ona će da misli da sam ja u stvari smršao. Aha. Pa ne znam, dođite da vidimo pa ćemo se dogovoriti. A recite mi, da li ja mogu ove moje nekako da uvećam? Pa ne znam. Ne, to stvarno ne znam. Ja znam da se od pranja skupljaju, a ne znam kako se šire. Možda od sušenja. Pa ne znam, stvarno. A da vi meni sašijete 2 para pantalone, jedne koje su mi taman i jedne koje su mnogo velike. Pa ću ja sa 6 najbolje da dođete pa ćemo videti. A da li možete da naplatite to kao jedne pantalone? Kako to mislite kao jedne pantalone? Pa ta 2 para da naplatite. Pa ne, može kao jedne, kako? Zato što će svi da misle da su to jedne. Kad se smisliš, ako ti trebaju pantalone, dođi, a ja sad imam posla. Uz osmeh život dobro zvuči.